slavimo sve lepo što nam se desilo u prethodnoj godini i imamo tu čast da su došli danas gradonačelnik i Deda Mraz da nam ulepšaju ovo naše druženje i stvarno smo zahvalni na tome. Nova godina i praznici su nešto što je nama jako, jako značajno i svi se tome radujemo. Nekako postaje tradicija da završavamo svaku godinu posetom korisnicima naše kuće. Kada vidite to ushićenje, osmehe i radost korisnika naše kuće, onda nekako vam bude motiv više za sve ono što radimo. Grad sve čini da pre svega podrži našu kuću, da sadržaj je unapredi, a Deda Mraz i Snežna kraljica su definitivno kraj godine učinili izuzetno važnim, bitnim i srećnim događajem i još jednom svim korisnicima, ali i svim zaposlenima i svim mojim kikinđanima želim srećnu novu godinu i božićne praznike. Se zahvalim Deda Mrazu i Snežnoj kraljici što ste nas nešto došli da nas obraduju. Jako nam je jako sretni i zadovoljni i naravno gradonačelniku što ste došli da nas obiđu i da se malo družimo za ove novogodišnje praznike i jako smo sretni i zadovoljni. Sad ćemo da imamo žurku i da uživamo. I želim svim građanima svoj djeci sveta da želim sretne novogodišnje i božićne praznike.